Nastavak uređenja Pirotske tvrđave jedna je od ideja kojom je Pirot konkurisao na novom IPA pozivu prekogranične saradnje. Radit ćemo ove bedeme koji su na ulasku u samu tvrđavu. To je iz jednog drugog perioda nego što je to bila prethodna rekonstrukcija tvrđave. Hteli smo da nekako proširimo samo korišćenje tvrđave, pa smo tako u tom sklopu razmišljali da uključimo tu i uslužni sektor, da povežemo zanatstvo, zato što će biti tu i suvenirnice, bit će jedan objekat koji će više biti ugostiteljskog tipa, ali ono što je bitno, što ćemo uraditi potpunu rekonstrukciju tih bedema i dati im novu namenu, novu funkciju. Novu funkciju i namenu u planu je da ima i zgrada stare škole u Temskoj, a ideja je od tog objekta napraviti jedan ekokamp koji će biti dat na korišćenje, odnosno koristit će svi potencijalnim turistima, ali i rekreativcima, školama u okviru rekreativnih nastava, znači imaće jedan multifunkcionalni karakter. Predviđeno je da partneri gradu na realizaciji ovih projekata budu opštine Montana i Pravec iz Bugarske, ali i Pirotski muzej, Dom kulture i turistička organizacija Pirot i dve nevladine organizacije iz Bugarske. Osim načina i forme prijavljivanja, upravo je i multisektorsko partnerstvo i povezivanje na realizaciji projekata među novinama novog IPA poziva. Prvi poziv u okviru programa teritorijalne strategije programa Bugarska Srbija za period 2021-2027. godina. I ono što je sada promenjeno je to što se ovog puta kandiduju samo projektne ideje. Znači, onaj skraćeni pregled ili kako se popularno kaže concept note za projekte koje ćemo finansirati ukoliko budu odobreni za dalji tok realizacije. Prve odluke za naredni krug konkurisanja očekuju se za 6 meseci. Ukupan budžet programa je 9 miliona evra. Predviđena vrednost projektnih ideja kojima je Pirot konkurisao je 1 milion evra za nastavak uređenja tvrđave i 800.000 evra za rekonstrukciju zgrade u Temskoj. Pirot je spremno dočekao ovaj poziv. Grad je primjer dobre prakse u ovoj oblasti. Do sada je realizovano više od 25 projekata ukupne vrednosti 3 miliona evra. IPA programi su jedan od instrumenata podrške Evropske unije koja u Srbiji finansijski pomaže i druge oblasti poput reforme javne uprave.